Može. 86. Pričam ti priče. Pričam ti priča, možda uveličam, možda nekad preteram, bitno da nisam običan. Često haotičan, ko drti baster nikad voličan. Kao političar, sita duša sitničar, rođen ko kritičar, ko sterija satiričar. U playeru mi big pan, već treći dan. Nisam izlazio vane, baš je lepo na polju. Komše dere se na glas, to nole kralju. Po kraju šetam, srećem iste likove. Gde si be, evo me, šta ima? Ništa ako tebe ništa, priča ista, samo reda radi. Ej, večeras ima neka akcija, pa ajde svrati. Pratim na Twitteru sve i svakakve, neke slične meni, neke uspešne i zabavne. Face mara me, pa sam zato retko tamo. Ponekad slike, neke cice, pogledam samo. Nekad sve mi je ravno i uvo boli me za sve. Nekad me nervoza jede, nekad pija sam ko klen. Kao nomad kad sam dao mu po gasu. Jako je nije bilo, izašao sam na terasu. Završio na faksu, diplomirao, istog dana Joe Cocker na nebo stigao. Ciljeve postavio, ambicija tu je kao nešto što me vodi i kroz raj i pakao. Volim da pričam, da rukama mlataram. Imam puno kreative, ali i predrasuda aman. Prelević stil, mnogo toga ja vucaram. U lice činjenice, jerbo, nemam paravan. Izašao sam van, pala je noć. U nekom klubu ja vičem u pomoć. Shit, muzika me ubija, ne znam šta ću ovde, mora da je zbog ove koja ima duge noge. Sad, da li će ili neće korpu da mi uvali i da li se rizik isplati? Pa zavisi, ko da se sve one lože samo na džibere i mi džentlmena ovde ne prolazi. Ponekad zaljubljen, ova jeste ova, nije. Servira mi neku priču kao otrov škorpije. Baca neki poglede, ja ih naopako čitam. Njena igra skoro tipična, kod mene petalična. Jutro je, stigli su računi, opet krade me provider, al me mrzi da se bunim. Džezva je na ringu spreman za novi dan. Mučkam 3 u 1 u tišini i razmišljam. Kada prepreke su materaci, ja sam Zidan. Bacim pas kao Farm, end zona, touchdown. Volim moj Niš, volim i Novi Sad, Negotin, Leskovac, Kragujevac, Beograd, svaki grad.